Se ovde te. Sada je žele kamera. 104.000 ljudi uživo. Evo vidimo. To je stare gasme. Najma sam ja. Lijepo. Kakva lodnica u Bajnoj Bašti. Evo Brane Fleručak. Što to je to. Idemo lagano. Cilj devojke. Ako je, braćo? Šta reći, dragi prijatelji? Gledajte ovo samo. Ovo ima preko 140.000 ljudi. Pogledajmo još jedno. Ima, pogledaj koliko još ljudi nije krenuo. Konačno smo pali Yamahu, gledaj ovo. Evo već ima kupača, 11 ujutro. Vraćemo mi se, man. Treba malo da duvača oba se negao. Pobijete se gor vas dvojice na pet mora. Kakvi su to prizori, gledajte ovdje. Nijagari ni vodopade, uživo. Gdje je moja Tamara? Ima svega ovdje, u Exit, na Drini. Ide malo tamnih boja danas! Pjevat ćemo, hoćemo, jaštat ćemo! Koža za hetku! Kisa pada ja bez kisa brana. Evo kisa brana. Ove! Sviđaš mi se, sviđaš, jasne ko ta. Volim da te ima, smislio se plan. Ovo je taj brana. Sveće, pa neće, pojđe voj. Lupo, legenda. Joj, tako. Ubira. Ubira. Evo, djelade. Tako je, momci, živjeli ako voda kosti. Gađanje paradajzima uživo. Kako je ona,
Patriota. Pogledajte to lice, nezaboravno. Dobra, da. Daj već ove gata bajagi, ne. Tako je, Fakovići su nula za ovo. Radiša Kandić iz Reštava, živjeli. Desimir, Maksimovi! Bravo, Janko! Udar ćemo jebu! Lego! Gestulzer da, moja zeli. Tu je garaciju.
glava u masu, e. Da, četno. Jaka si, slušat ću, ne laži te. Gdje smo, ne strižni mi? Loše, loše! O, svi su. Jesi glup. Pozdrav je! Kad su dao nama dvojci bilo to. Ako ne bude bilo kao... Bili su osam zajedni pive.